da uđemo. E, a ovdje ćeš da šarfuješ samo da vidim. Ako izgubi vas drugi. Od skiće. A onak što peva baba. Ceo taj drugi plan. Če možeš još? Vlado, ti se okreni tamo ka stolu. Ja moram da ču. To je skog bude tamo sve moram čuči. Samo bi ja... Aj, prođi sad. Mina, prođi. Noži Lena tu, dobro. Da, ali... A ne zašto? Aj, zatrčite. A?